Pa ne bih rekao da sam nešto sad preterano puno birao, ja sam novo, ono, sveže sam oženjen od avgusta, tako da, iskreno rečeno, poslednje tri godine koliko smo proveli zajedno, mislim da retko šta da bih mogao, i to nije stvarno nikakva patetika, nego hvala Bogu mi se to konačno i desilo, jer toliko sam žena promenio da sam se smučio samom sebi, dok nije naišla baš ona prava. I onda stvarno, ljudi, to je istina. Odjednom, onaj Vidojković od pre, to je samo pola Vidojkovića. Sad je pred vama kompletni, celi, 100% Vidojković, koji to ne bi bio bez Vidojkovićke pored njega, bez rezanja. Tako da, svi su bili kad će da se ženiš, pa gotovo večit mladi momak, još ni star momak, gotovo ono. I onda kad je taj procenat verovatnoće počinjao zaista da se smanjuje, da ide ispod 1%, ja sam bio u fazonu, brate, ti si lud, šta ćeš da radiš? Zato što sam imao izuzetno komplikovan odnos sa svojim čitateljkama. Zato što, znate kako, kad vas dosta čitaju, vi nekako pređete tu fazu muvanja, prosto preskočite je. One imaju utisak kao da te znaju, naročito kada je proza kao moja, dakle da je to tu negde, prepliče se sa istinom i sa pravim životom, i onda se one jave, ja sam tu, desi, super ti knjiga i tako, i imao sam dosta iskustava koji su fenomenalna, uvek na ivici nečega da budu fantastično i nešto više, ali nikako da se prebaci ta nevidljiva granica. I mislim da je to i ironija sudbine, jer sam i počeo da se bavim pisanjem dan kada sam prvi put napisao nešto, to je bio mart, ne mogu se setiti koji, 98. baš ovde ispred hotela Metropol, kada sam vraćajući se sa blejanja na faksu, zna kolega kako je, u stvari ti si mlađi, možda sa drugačije, ali ništa, bejali smo na faksu i tu sam sa kolegom jednim se vraćao kolima i upao sam u fizički obračun sa nekim drugim vozačem, što je tako često kod nas Srba, ali ne u mom životu, to je bio prvi i poslednji put. Zašto? Zato što sam prolazio kroz veliku patnju. Mogu ja sad da pričam da je to bila životna kriza, kriza identiteta, da je to bilo da li ću nastaviti da studiram, užasno me nerviralo posle demonstracija što se sve to završilo i tako dalje, ali ono što me najviše razvalilo, to je što je moja prva veza našla novog tipa, i to tu na faksu, svi smo bili kolege, i to nisam mogao emotivno da izdržim. Mislio sam da ću potpuno poludeti, udarilo mi je na sujetu, znači kako može ona da ima novog tipa posle mene, zar nije posle mene potop? I tako sam napisao.